Nastavljamo program konferencije Specijalni rat. Večeras sa nama su i predstavnici Udruženja stanara naselja Stepa Stepanović. Sa nama su Zoran Božanić i Zoran Buhovac. Hvala vam što ste došli i što ste se odazvali našem pozivom da doprinesete raspravi. Stepa Stepanović je jedna od vjerojatno najdinamičnijih naselja u Beogradu, barem što se tiče aktivnosti stanara koji se bore za naselje po svojoj meri i po svojim potrebama. Neću dalje dužiti, ostavit ću vama da kažete to. Čime se bavite, šta radite, koji su problemi u vašem naselju i nadam se da ćemo onda otvoriti prostor za diskusiju. Evo, ako prvo da vam se predstavim, Ozren je rekao, dva Zorana su ovde, Božanić, Buhavac, Udruženje stanara naselja Stepa Stepanović. Kratak osvrt, znači 2010. godine Vlada Republike Srbije donela odluku da na prostoru bivše kasarne, koja je inače jedna od najvećih kasarni u Beogradu, izgradi posle duže vremena, kad kažem duže vremena, mislim sigurno na period od 30 godina, naselje koje ima svoj urbanistički projekat. Prvi stanari su se uselili negde u maju 2012. godine. Nosilac tog velikog posla je bila Građevinska direkcija Srbije. Inače, napomenem da je Građevinska direkcija Srbije, njen osnivač je 100% Vlada Republike Srbije. I već po useljenju prvih stanova došlo je do velikih, manje velikih i ogromnih problema stanara. Jedan od problema je bilo što su se probijali rokovi i tada se prvi put susrećemo na sastancima sa direktorom Građevinske direkcije Srbije sa pitanjem, ok, vas ima, ne znam, 20-30, stanova ukupno u naselju ima 4.500 stanova, ko ste vi uopšte, koga vi predstavljate? Sigurno vam je poznata ona anegdota preko ramena, a gde je vaš pečat? E pa to je bio razlog zašto je uopšte i 3. novembra 2012. godine osnovano udruženje. Tražili su, dobili su upravo to, pečat. Što se tiče samog udruženja, od februara 2014. godine bili smo svesni jedne stvari. Problem zvaničnog predstavljanja kao pravno lice smo rešili. Međutim, to opet ne rešava problem, izvinite, a koga vi predstavljate? I u februaru 2014. godine pokrenuli smo postupak potpisivanja memoranduma o saradnji sa tada takozvanim skupštinama stanara. I od neke 142, 144 zgrade udruženje ima potpisan memorandum o saradnji sa skoro 90% skupština stanara. Memorandum je jednostavno izuzetno relaksirajući. Svodi se na prava stanara da budu obavešteni, odnosno na obavezu udruženja da plasira stanarima informacije koje se njih tiču, jer su stanari tog istog naselja. Što se tiče akcija, o njima, konkretnim akcijama, ili ih je bilo dosta, će govoriti Božanić. Ja ću vam samo navesti neke od akcija koje su u početku dosta onako benigno počele da se javljaju. Počeo od toga, zahvaljujući jednom od komšija, kreiran je sajt, podignuti forum i počele su one, ajde da kažemo, dečije bolesti tih samog naselja. Počeo od toga kada potpisujete da ste primili stan, na šta sve treba da obratite pažnju. Znači, da li je dobar nagib u kupatilu, da li odlazi voda gde treba, kako su uređena vrata i tako dalje. Tako da možda jedna od prvih stvari koje je udruženje uradilo, to je da je na osnovu postova sa foruma napravilo uputstvo za primopredaju stanova. To možda zvuči onako dosta benigno, ali to su bili pozitivni primeri iz prakse onih komšija koji su se prvi useljavali, da ovi koji naknadno se useljavaju imaju mogućnost da što bolje uoče nepravilnosti.
Jedna od stvari je bila da svaka skupština stanara je morala da se oformi ukoliko ste u zgradi želeli da koristite lift, pošto investitor nije hteo da predaje na korišćenje lift dok ne postoji formirana skupština stanara. Tako da je udruženje, između ostalog, jedna od akcije bilo pomoć pri formiranju skupštine stanara, to je bilo otprilike januara 2013. godine. I vrlo brzo dolazimo do neke prve, ajde da kažemo, ozbiljnije akcije, to je pokretanje peticije za izgradnju doma zdravlja, druge škole i drugog vrtića. Može se neko pitati, čekajte, imate znači, jednu školu, imate jedan vrtić, pa ne tražite malo više. Mi tražimo samo ono što je bilo obuhvaćeno urbanističkim planom, koji je opet posledica odluke Vlade Republike Srbije i pre svega urbanistički plan koji je bio prezentovan kupcima stanova prilikom sačinjavanja kupoprodajnih ugovora. I ta peticija je pokrenuta jula 2013. godine. Zatim smo uvideli da osim tako neke, ajde kažemo, krupnih investicija, postoji problem jer jednostavno vrtić je bio zgrada u kojoj ima vaspitača, ima dece i jako toga drugog fali. Pa i onda udruženje pokrenuli, organizovali inicijativu nabavke, recimo, tri mini linije, tri USB stika, da bi jednostavno mogla ta deca bolje i kvalitetnije da provode vreme u vrtiću. Onda dolazimo do nekih malo ozbiljnijih možda akcija, a to je nabavka pet klima uređaja za potrebe vrtića, jer vrtići nisu bili klimatizovani. Pet klima uređaja je nabavljeno tako što je udruženje organizovalo akciju prikupljanja novčanih sredstava kako od roditelja čije deca pohađaju vrtiće, tako i od ostalih stanara naselja koji nemaju decu vrtićkog uzrasta, a firma preko koje je kupljena četiri klima uređaja, jedan klima uređaj je donirala. Osim toga, napomenuo bi da je udruženje aktivno radilo na organizovanju više humanitarnih akcija, konkretno prikupljanja novca i podržavanja fondacije Podržimo život, Okružimo se lepim i sličnim fondacijama, a između ostalo organizovalo je više akcija čišćenja u naselju i uklanjanja snega u naselju, jer za Boga nekima je trebalo pa skoro 6 godina da shvate da je naselje i dalje u nadležnosti Republičke direkcije za imovinu, a da bi komunalne firme mogle da održavaju naselje, ona mora da bude, da kažem, prepisano i vlasništvo gradskog zemljišta. To je ukratko nekim akcijama, da kažem, dosta benignim, a o konkretnim akcijama, načinima na kojima smo radili, o tome će gospodin Božanić detaljnije. Kao što je gospodin Buhavac rekao, ovo je jedan mali deo akcija o kome je sada on govorio. Ja kad pogledam šta smo sve do sada radili, prosto ne možemo to smestiti ovde, niti želimo da vas opterećujemo sa svim onim što smo radili, jer toga ima zaista mnogo. To nije mali period, mi postojimo od 2012. dakle otprilike 6 godina kako se intenzivno bavimo ovim čime se bavimo. Ovo su sve lepi primere i nekih pozitivnih, da tako kažem, aktivnosti, međutim, nažalost, imali smo i onaj drugi deo, mnogo manje prijatan, da je sve bilo ovako, bilo bi nam drago i sa osmehom bismo ovde pričali. Nažalost, borili smo se mnogo više i sa mnogo više snage i energije za to da se poštuje zakon, da se poštuje projekat, da službe rade svoj posao, da institucije rade svoj posao. Išli smo, pa ja ne znam na koliko, evo ovako ću vrlo slobodno da se izrazim, na mali milion sastanaka. Ja ne znam gde sve nismo bili, od predsednika vlade do predsednika opštine. Dakle, to je ta bila vertikala gde smo uspeli samo svojom upornošću da nas ti ljudi prime. Jer zašto? Pre svega, osnovna načela našeg delovanja postavili smo na temelje stabilne građanske borbe. Dakle, nikakve stranačke uplive nikada nismo ni želeli, niti smo puštali. Imali smo veoma lepe predloge pred izbore da naši predstavnici budu visoko na njihovim izbornim listama. Nismo prosto želeli da ulazimo u bilo kakve dilove takvog tipa i kada smo bilo šta tražili, nismo se obraćali predstavnicima stranke, nego smo se obraćali ljudima koji imaju svoj posao za koji primaju novac.
Dakle, nije nam bilo ni malo neprijatno kada bi nas primio i predsjednik vlade tadašnji, kada bi nas primio ministar građevine i kada bi nas primio gradonačelnik, jer smo znali da ti ljudi, pa ne možemo bojkotovati institucije, ne možemo prosto reći mi ovdje ne živimo, nećemo pričati s njima jer se ne slažimo možda s njihovom politikom njihove stranke. Apsolutno to je irelevantno za nas. Dakle, mi smo isključivo dolazili u paradoksalne situacije da smo u jednom ministarstvu tražili poštovanje zakona koji je u njegovoj ingerenciji, da smo tražili od službi da rade svoj posao koji ne rade. Mislim, stvarno su bile paradoksalne situacije, a sve je zapravo započelo te famozne 2012. godine kada je zaista sam GDS, odnosno Građevinska direkcija Srbije, zapravo i dovela do našeg organizovanja, jer je bilo, kao što je Buhavac rekao, velikih problema u dinamici useljavanja, završetka zgrada, kada su ljudi pitali kada se mogu useliti, njima su govorili da oni to ne znaju. Kada su oni pitali, a šta mi sada radimo, oni su rekli, pa tužite nas. I to je izazvalo ogroman revolt među ljudima, tako da je naše prvo organizovanje zapravo bilo na mrežama, odnosno na tom našem čuvenom forumu, koji do dan danas postoji, sad već nije toliko aktivan kao ranije, nekada je moglo dnevno, ne znam, na stotine postova da osvane. Sad smo više prema Facebooku, Viber grupama orijentisani, ali na početku je taj forum odigrao ogromnu ulogu da napravimo prvu našu akciju, a to je bila akcija ispred GDS-a, ispred sedišta Građevinske direkcije Srbije, gde smo odneli jedan spisak naših zahteva na koje smo očekivali odgovor i odmah na tom prvom sastanku, kada je ta jedna neformalna grupa zainteresovanih došla, to je bilo jedno stotinak nas, možda čak i malo manje, te tog oktobra 2012. Dakle, u startu smo zapravo definisali neke okvire koji se do dan danas držimo. I to nas drži, još uvijek opstajemo. Koji su to okviri? Prvo, shvatili smo ogromnu važnost medija. Da nema medija, mi ništa ne bi mogli da uradimo. A uspevali smo da obaramo projekte vredne milijona evra, stavljali glavu u torbu i tako dalje, ali smo izlazili živi i zdravi iz svega toga zahvaljujući medijskoj podršci. To je jedan stup našeg delovanja. Drugi stup to je da ne može niko nikada da nas optuži da smo u dilu sa strankom ili sa bilo kakvom organizacijom koja je u tajnosti za nas. Sam novac koji imamo, to je novac koji dobijamo od donacija. Znači, objavimo na Viber grupi, treba nam, ne znam, 50.000 dinara za autobuse za protest i ljudi lepo uplaćuju koliko ko želi. Mi damo na kraju izveštaj koliko je novca skupljeno. Svako može da se izjasni za taj novac, bude i članarina za udruženje ako poželi. Tako da je sve javno i transparentno. Dakle, sami sebe izdržavamo, što se kaže, i vrlo smo transparentni. To je sljedeći stup našeg delovanja. Dakle, nema nekih tajnih dogovora, sve šta se radi, unapred se najavi. Unapred se najavi javno, mi čak svoje, po znacima navoda, neprijatelje obaveštavamo šta ćemo raditi. Ako ne uradite, nije ucena, nego je korektan odnos. Ako vi ne uradite svoj deo posla, mi ćemo biti primorani da uradimo to, to i to i to. I velika je stvar u tome svemu bila što nikad nismo izneverili. Kada smo rekli blokirat ćemo saobraćaj na Slaviji, kada su se smejali da to građani ne mogu tek tako lako da urade, mi smo ga blokirali. Kada smo najavljivali da ćemo izaći izvan naselja ispred vlade, da ćemo zaustaviti saobraćaj, mi smo to uradili. Dakle, nismo imali neke prazne pretnje, da tako kažem, nego sve ono što smo najavljivali, to smo do kraja realizovali i tu organizaciju smo držali vrlo stabilnom, da jednostavno imaju uvek kod nas jednog sagovornika na kog se mogu osloniti. Bilo ko da razgovara. Tako da kažem, ta prva akcija iz 2012. godine i upravo ovo što sam sada rekao, to su ti stubovi koji nas do dan danas drže. To nije bilo udruženje, to je bila grupa ljudi koja je napravila jedan pun pogodak tim protestom ispred Građevinske direkcije Srbije, gde je došlo isto toliko ljudi, možda stotinak ljudi, zapravo dobili smo mnogo toga. Prvo, medijsku pažnju, čak i RTS izveštavao. Dobili smo besplatni projekat prvog vrtića i škole u našem naselju, koji je u znak dobre volje GDS donirao. Dobili smo obeštećenje za svaki dan kašnjenja u odnosu na ono što je bilo precizirano u ugovoru i dobili smo mogućnost da na sajtu Građevinske direkcije Srbije možemo da vidimo dinamiku izgradnje tih objekata i planirano vreme useljenja. Ponešeni na krilima, dakle, jednog takvog uspeha, spontano na istom tom forumu je krenulo da se vrši samoorganizovanje. I dalje je Zoran rekao zašto je to urađeno. Dakle, moralo je svo to spontano organizovanje se stavi u jedan pravni okvir. A jedini pravni okvir bilo je udruženje. Prosto svu tu energiju sabiti u jedno takvo pravno lice koje će imati pečat,
koje će imati svog formalnog predsednika, ali prosto i naša filozofija neka delovanja jeste da nam lideri ne trebaju. Dosta nam je više lidera. Ne treba nam neko ko kaže to će biti tako kako ja kažem. Mi moramo imati predsednika, odnosno predsednika upravnog odbora udruženja po statutu, ali on takođe svoje odluke donosi u potpunosti u dogovoru sa ostalima. Nema nikakvog nametanja ili nekih ličnih vizija na koji način bi to trebalo da se odigrava. E sada, znate, kao što sve biva u Srbiji, kada su svi stanovi isplaćeni, kada su građani našeg naselja svoje obaveze prema državi namirili, kupili stanove, još se nisu uselili u te zgrade, naravno država je od 2013. godine krenula dalje da sprovodi svoju politiku, nama svima dobru poznatu, degradacije svega onoga što se degradirati može. Dakle, sve ono što su u projektu bili lepo predvideli, krenuli su jedan po jedan sadržaj postepeno da degradiraju. Prva degradacija iz 2013. godine, mi smo u centru naselja po projektu trebali da dobijemo jedan velelepni, ali bukvalno sav u staklu, znači jedan moderni tržni centar sa još mnogo drugih pratećih sadržaja. Tu je bila i sala bioskopska, tu su bili i prostori za društveni rad, da tako kažem, za organizovanje i tako dalje. Dakle, to su oni preko noći onako obrisali i zamenili sa benzinskom pumpom, sa pretakalištem za tečni naftni gaz i autoperionicama. Mislim, možete misliti u jednom naselju gde u krugu od koliko kilometar, bukvalno kilometar, 4 ili 5 pumpi postoji. Vi u centar jednog naselja stavljate jedan takav objekat koji nikome apsolutno ništa ne znači. I pazite, tu smo potrošili zaista ogromnu energiju tog leta famoznog 2013. godine, jer mi smo zapravo pritiskom uspeli i da uđemo u tu komisiju za planove, da porazgovaramo sa njihovim predsednikom. Pokušali smo na sve načine to da osporimo, ali naravno još tad niko nije poznavao kakvu mi snagu zapravo kao građani možemo imati. Sve je to bila jedna pretnja potajna, ali niko na to posebnu pažnju nije obraćao, tako da je jedino ostalo da se medijski to nama, kako je to dobro poznato, aktualizuje i da se kroz proteste to sve skrene pažnja javnosti. Jer uvek kada smo organizovali proteste, i to nije tajna, naravno bih voleo, ako može bilo kome i ovo da pomogne, naši protesti, uvek kada smo pravili protest, postavljali smo jedno pitanje. Šta je nama cilj sa ovim protestom da uradimo? Znači, nije protest svrha sam sebi. Dakle, šta mi hoćemo da napravimo? Osnovni cilj jeste da napravimo štetu onome ko nama pravi probleme. Koja je to šteta? Da ga omalovažiš u očima javnosti, da kažeš kako je neodgovoran, kako nije dostojan vršenja vlasti i tako dalje. Pa sve to je legitimno sredstvo, jer mi smo uvek radili sa činjenicama, nismo mi se bavili izmišljotinama pa sad da predstavljamo realnost kakva ona nije. Dakle, kažemo, zbog toga i toga oni su obmanuli toliki broj građana i tako dalje. I to je bio cilj uglavnom tih protesta. E sad, tu postoji druga opasnost, onu koju vlast jako dobro sprovodi, videli smo i pre nekoliko godina. Vrlo lako protesti sami sebe pojedu. Ako vi nekoga pustite da protestuje, on će da protestuje, oni će da rade svoj posao i polako će energija da padne i to će da nestane. Zato je drugi modus, da kažem, našeg rada, da svaki protest bude radikalniji od onog prethodnog. Kako se to postiže? Prvo protestujemo na mestu gde se planira taj sadržaj. Posle toga blokiramo susednu ulicu. Posle toga moramo da izađemo iz naselja. Do sada smo izlazili iz naselja. Tu su nam dalje ispunjavali želje. Sledeći korak bi bio da izađemo iz grada. Četvrti korak bi bio nešto četvrto. Videćemo kad nas dovedu do toga. Ali u svakom slučaju pozvaćemo slične grupe da dođu u Beograd pa da stanemo, što reče neko malo pre, ispred gradske kuće ili tamo gde je gradonačelnik, pa da kažemo, hoćete vi da rešite, ako nećete, idemo mi da... Mislim, to je, ne kažem da smo do tog stadijuma došli, ali ne smemo dopustiti da nas oni, da manipulišu, da nas vrte u krug i da sami sebe ugušimo, jer onda šta smo uradili? Znači, mora svaki protest da bude radikalniji od onog prethodnog, makar za mrvicu, ali da se ne ponovi. I naravno, kažem, uspevali smo u svim dosadašnjim akcijama onda kad smo jedan korak izašli iz našeg naselja samo. Tako je bilo i sa benzinskom pumpom. Eto, imali smo, ako se ja dobro sećam, dva protesta. Da bi nas na kraju tadašnji ministar građevine, pa možemo i da ga nazovemo, Velimir Ilić, pozvao na sastanak da vidi o čemu se radi. Mi smo objasnili koje imamo probleme, da bi on nakon nekoliko nedelja doneo odluku da benzinske pumpe neće biti u našem naselju. Pazite, to je izjavio. U stvari, kao što se to događa u ovoj državi, mi smo tu informaciju dobili telefonskim putem, znate. I naravno, pošto nam to nije odgovaralo, ali smo napravili jedan pomak, mi smo insistirali
da ta odluka bude saopštena. Pazite, nismo mi naivni. Mi smo znali da on to neće potpisati. Izbori su na pragu, za nedelju dana možda. Inače, naše akcije su posebno dinamične pred izbore. I uvek nam neko nešto obeća i tu bit ću pristojan, napravi grešku. I onda na osnovu toga mi možemo još 5 godina da radimo s tom informacijom koju dobijemo. Tako da ili 4 ili kad za 3 godine ili za 2, pošto su česti izbori, zavisi na kom nivou, ali u svakom slučaju ministar Ilić je tada lepo obećao da pumpe u našem naselju neće biti. Mi smo tada još jedan pritisak dodatni uradili da on to obelodani na bilo koji način. On je došao lično u naše naselje, do duše napravio i predizborni skup. Mi smo tada progutali tu ogromnu knedlu, pa smo se pojavili na tom skupom ne kao predstavnici stranke, kao predstavnici građana, da bi u prisustvu ministra lično čuli da pumpe neće biti u našem naselju. Imali smo mnogo kritika i problema od strane naših građana u naselju. Zašto smo se pojavili na takvom skupu? Pokazalo se da je to bio pun pogodak. Zašto? Priča se završila, strasti su se slegle, da bi 2017. godine preko noći zatekli mašine na tom istom terenu gde je ministar pre koliko godina obećao da neće biti pumpe, bez pardona su krenuli da rade, bez ikakve, jel te, najave, nismo faktički ni znali tada kad su počeli radovi, ako se ja dobro sećam još uvek toga, i pokazalo se da ono na čemu smo mi insistirali, zašto smo toliku knedlu morali da progutamo i da se pojavimo tamo, ja sam to tad nazivao progutali smo žabu, tako sam se osjećao. Za šta ćemo mi na skupu stranačkom, mislim. Ali pokazalo se kao pun pogodak, jer to je, mi smo imali bukvalno snimke, dokumentovane dokaze da je ministar to i to uradio. Naravno, ministar je tada bio u nekom drugom taboru, tako da je i on, tada bivši ministar, potvrdio, čak je rekao da je on tu odluku negde i potpisao i da ona postoji u arhivi ministarstva. I to nam je bio, jer pazite, vi kada se borite protiv nekoga ko ima dozvole, ko ima pravno utemeljenje za nešto što radi, to je jako teško, kad nemate na što da se oslonite. I to može da bude pobeda, ali ona je jako teška. Međutim, ako imate bilo kakav oslonac, a ovo je jak oslonac, onda imate i veliki u javnosti prosto legitimitet da se borite za tu stvar. Tako da kažem, eto, to je bila ta druga etapa, te čuvene benzinske pumpe sa pretakalištem za tečni naftni gaz, gde smo zapravo održali nekoliko pasivnih sastanaka na gradilištu. Gde smo prosto bili smo u čudu, šta raditi? Bilo je samo opasno da se ne napravi greška. Jer oni provociraju, znate, najlakše bi bilo da nas pohapse, da napravimo neku tuču sa radnicima, da nas pohapse i da reše sve probleme. To bi njima najviše odgovaralo. Znači, trebalo je smiriti ljude, smiriti tenzije, da prođe nekoliko dana, oni su već uveliko kopali temelje, išli su jako brzo, čak su i noću radili. Samo da što pre to naprave. Dok u jednom trenutku, konačno, ljudi nisu stali pred mašine i sve je apsolutno stalo, tada je došla patrola policije sa maricom, pazite, pritisak. Pre neki dan sam video tog policajca koji je bio, jer smo imali drugi problem u naselju. Mi se sa policijom inače jako dobro poznajemo, ponekad se čak i ispozdravljamo, koji dan danas tvrdi da oni zaista nisu došli nas da hapse. Da li je to istina, ja sumnjam. Da vam neko dođe, pazite, patrola policije sa maricom, njih 10 komada možda. Da, i da kažu kako su tu slučajno prolazili. I taj policajac pre neki dan isto govori, kaže, ali mi smo zaista tu slučajno se zadesili, vas smo videli, pa smo samo svratili, da vidimo o čemu se radi. Ali to je bilo, znate, ta noć je bila neverovatna. Znači, mi smo zaustavili radove. Imali smo kontakte novinara u telefonima, jer smo skupljali te kontakte i vrlo smo korektni prema njima. Nisam to rekao, možda je višak informacija, ali mi se trudimo da pišemo novinarima izveštaje takve da oni mogu da rade copy-paste. Znači, da ih ne mučimo mnogo. I zato vole da nas objavljuju. Nemaju šta da rade, samo iskopiraju i objave. Čak smo dolazili u takve paradoksalne situacije, nećemo imenovati koje, da novinar ne može da dođe jer je na drugoj lokaciji, ali kaže, ajte vi Zorane, napišite za čas to, pa mi samo pošaljite mail i ja ću da objavim. Znači, bukvalno smo ponekad završavali novinarske poslove kada je trebalo, ali smo tada alarmirali novinare da bi oko 11 sati uveče tog dana, pazite, u trećem dnevniku RTS-a, direktor građevinske direkcije Srbije izjavio kako obustavljaju radove dok se ne dogovore sa stanarima. Znači, šta hoću da kažem? Potrebno je malo, znate, dok smo mi prelamali šta raditi, kako da ih prevarimo, koju strategiju da uradimo, dovoljno je bilo što je nekoliko ljudi stalo ispred mašina, tu se napravila gužva, svi su dotrčali ko je mogao to veče, novinare smo alarmirali i faktički ono što je prvi korak, zaustavili smo problem.
Nismo ga rešili, ali smo ga u tom trenutku zaustavili. I moram da priznam, i mnogi opozicioni političari su tada održali nekakve svoje sednice i pitali su zašto hapse stanare naselja i zašto rade noću i zašto država noću pravi pumpu u tom naselju. Pogotovo što nije. Oglasio se i Velja Ilić i tako. Znači, bio je pritisak sa raznih strana, što je normalno, jel te? Uspeli smo preko Twittera i preko Facebooka, čak smo online prenosili sva dešavanja na terenu. Tako da smo, kažem, te noći izvojevali jednu ogromnu pobedu, čak i neočekivano. Nismo je na taj način planirali, ona je sama se po sebi nekako namestila. A dalje ja to zovem fini radovi. Dalje su usledili fini radovi, bitno je samo da su mašine stale i da smo se toga oslobodili. Tu je bila ograda, tu su bile rupe, tu su bili temelji iskopani i tako dalje, ali dalje su sledili fini radovi. A šta su sad ti fini radovi? Pazite. Fini radovi su ti da država ćuti. Zašto? Pa oni imaju jednu čudnu logiku, koliko sam ja shvatio svih ovih godina, oni smatraju ako zaustave problem na određeno vreme, da će nešto umeđu vremenu da se dogodi, pa će odnos snaga da se promeni. Mi smo to znali i odmah smo krenuli u sledeći protest. Kao pritisak na GDS da održi sa nama sastanak. Oni su i pre tog protesta nas pozvali. To je bio jedan krajnje formalni razgovor gde smo popili kafu, gde smo sa njihovim generalnim direktorom i ostalima pomoćnicima porazgovarali o problemu, gde su nam oni ponudili da nađemo investitora, na što smo mi na sva zvona objavili kako to nije naš posao i kako ne želimo da učestvujemo u njihovim tim radovima takvog tipa, da tražimo projekat i tako dalje, da ne duži mnogo, da vas ovim ne zamaram, ali u svakom slučaju naš drugi protest je bio, sad ako se dobro sećam, onaj ogroman kad smo imali više od 1000 ljudi, 1500 ljudi. Kada smo blokirali ulicu. Znači, prvo smo imali jednu šetnju. Ne, išli smo ovim redosledom, protestnu šetnju sa onom ogromnom kolonom. To je bilo nešto, nismo poneli te materijale, ali mislim, nismo ni želeli da to slikovito prikazujemo, nego prosto da kažemo koje su metode. Dakle, to je bilo grandiozno. Jedna ogromna kolona koja je išla ulicom. To je bio protest. I blokirala jednu, ne tako važnu ulicu, ali vrlo prometnu. Drugi protest je bio još veći, kada nam je izašlo preko 1000 ljudi, 1500, kada smo blokirali tu ogromnu Kumodrašku ulicu, gde je takođe to odjeknulo kao bomba u javnosti. Zašto? Jer to je bilo ono vreme kada ni stranke nisu imale veliku podršku građana. Pazite, kada vi kao jedno udruženje toliko ljudi skupite na istom mestu. I tada smo bili u velikoj svađi sa državom i sa organima vlasti. Tako da je naš predsednik opštine tamo negde na nekoj uzvišici iznad nas posmatrao šta se događa, pa je organizovao aktiviste SNS ne sad da to bože čiste naselje. Pa je to bila parodija, pa smo mi to slikali, puštali po društvenim mrežama, pa smo ga prozivali zašto ne siđe da nam se pridruži, jer on je predsednik opštine, nije on izolovan iz dešavanja, nije on bog da gleda od ozgo na nas šta se radi, pa da ne sme da siđe. Pa smo, znači, prosto to je bila jedna veoma zanimljiva građanska priča, ceo taj protest. I naravno, treći još radikalni bio izlazak iz našeg naselja. Izlazak ispred vlade Republike Srbije. Zašto? Zato što je vlada investitor. Formalno-pravno vlada Srbije stoji ispred našeg naselja. Ona je investitor, faktički. A GDS samo obavlja radove. Ti radovi su povereni GDS-u, jeste? Tako da zapravo, pazite, to je sad neverovatno. Znači, samo pokazuje državu kojoj mi živimo. Mi smo svu logistiku pripremili, autobuse smo rezervisali da prevezemo naše građane i tako dalje. I pazite, u 8 sati uveče, to nikad neću zaboraviti, ja sam na poslu i zvoni mi telefon. Ja podižem slušalicu i kaže, na ti naravno, zdravo Zorane, Božaniću ovde. Šurlan, direktor građevinske direkcije, mi odustajemo od izgradnje benzinske pumpe, ja sam spreman da potpišem sve ono što vi budete tražili. Pa ja kažem, ja sam na poslu, mislim, kako ćemo to sad? Ja ću doći u naselje kod vas, samo recite gde i kako. Ko, čekajte, ja prvo nemam mandat da odlučujem da li ćemo to, moram da obavestim ljude, moramo da napravimo sastanak. Mislim, ne ide to tako, ajde da se vidimo i da završimo posao. Tako da smo mi te noći odmah organizovali kasno uveče sastanak od, da kažem, tih naših najaktivnijih ljudi, jer, kažem, na taj način se možemo artikulisati od najaktivnijih ljudi, gde smo naravno doneli odluku da odmah ujutru odemo i da uzmemo taj papir. Tu je direktor potpisao da na osnovu dozvole vlade Republike Srbije potpisuje dokument gde se obavezuju da neće graditi pumpu u naselju Stepa Stepanović, pečat, potpis i tako dalje. Pa nije nam ni to bilo dovoljno, pa smo u narednom periodu tražili odluku vlade. Ispostavilo se
pretpostavljamo da te odluke nije ni bilo i da politika telefonskih poziva u potpunosti i savršeno funkcioniše u ovoj državi i da se verovatno ta odluka na taj način i donela, ali nama to ništa nije umanjivalo, prosto sve to. Pa smo onda imali problem da oni dovedu tu parcelu u prvobitno stanje, pa smo i tu pretili protestima. Onda sam ja pozvao gospodina Šurlana da mu kažem da ukoliko ne odnese sve to sa gradilišta, da ćemo napraviti nov protest tim povodom, jer smo očekivali da opet krenu radovi, imajući prethodne iskustva, tako da su oni to sve skinuli i zaista tu parcelu vratili u prvobitni položaj. Kasnije je bilo nekih ideja da se tu izgradi sportski centar sa zatvorenim bazenom i tako dalje, što su stanari oberučke prihvatili, ali još uvek je ovaj status te parcele nepoznat. Znači, nemamo investitora koji bi tu nešto izgradio, što bi zaista bilo u interesu građana tog naselja. I to je ta jedna, mislim, ogromna priča koja se odvijala od 2013. do 2017. godine. Tu je, između svega ovoga što sam ispričao, bilo je mnogo sastanaka, mnogo pisanja, mnogo peticija i potpisivanja online i na terenu i obijanja pragova svih mogućih odgovornih da se taj problem reši, ali opet kažem, nikada nismo imali problem da razgovaramo sa odgovornima iz prostog razloga što smo u njima videli ljude koji moraju da rade neki posao. Pa ne možemo sada da obustavimo da država ne funkcioniše. Mislim, postoje ljudi bez obzira kome pripada koji su u obavezi da rade neke poslove. Mi smo ih na taj način doživljavali. I naravno, pod tim ogromnim pritiskom, pazite, to je ogroman novac u pitanju. Kad uđete u to, pitate se šta može da mi se desi. Najgore što mi se desilo jeste kad sam polazio na jedan dogovor u vezi sutrašnjeg protesta koji smo pravili da mi je guma bila probušena na kolima. To je lično najveća pretnja koju sam bio izložen onako javno. Pa sam imao taj trošak da zamenim jednu gumu. Bože moj, koliko je koštala, ne sećam se. To je amaterski. Mislim, to je i ono što je bilo najgore, o tome ću na kraju da ispričam, to su ti napadi u onom periodu kada smo bili ljuti neprijatelji vlasti. Mi smo bili najgori na svetu. E, to ću na kraju ispričati, prosto da sada ne bih raslojavao celu ovu priču, ali to je već ono javno blaćenje, jel te, svojih neistomišljenika. Sledeće što smo takođe uradili i to uspešno, to je, pazite sad, vi imate jedno ogromno naselje sa 4000 stanova i površinski ogromno, to je jedan mali grad, gde su ljudi kupili neke svoje stanove na osnovu neke infrastrukture koja je bila prezentovana. Uglavnom su to mladi, pametni ljudi, obrazovani i sad svako je hteo da vidi projekat naselja, da vidi gde kupuje stan. Ja sam gledao koliko je udaljen tržni centar, da mi ne smeta buka i tako dalje. Drugi su nešto drugo gledali, međutim, odjedan put se tu pojavio bager koji nešto kopa. Šta to može biti? Šta to kopa? Mislili smo da sređuje tako, eto, te površine zelene. Međutim, ispostavilo se tako okolo, naokolo, saznamo kako će tu biti antenski stub visok 36 metara, telekoma. Kada su to raskopali, mi smo vidjeli unutra postavljenu, znači, infrastrukturu za to. Znači, to se znalo od početka, samo se ćutalo. Zašto? Pa ko će kupiti stan pored ogromnog antenskog stuba? Ljudi imaju bebe, malu decu, znate, to bi... I sad nije to jedan stub, nego to su 4 stuba. Znači, kroz celo naselje, jedan, drugi, treći, četvrti, to su ogromni stubovi i oni su provukli svu mrežu koja im je potrebna pozemnu, tačno do tog mesta gde bi dalje to sve sproveli kako treba. I to je bio prvi. I to je baš čudno, jel te, na početku. Pa dobro, tako se radi, od početka pa nadalje. I naravno, kako smo se tu izborili? Prvo, imali smo veliku podršku medija. Opet. Zašto? Pa verovatno je firma u pitanju, pa valjda sada, rekli su, čak su bili naslovi stanari pobedili najmoćniju firmu u Srbiji. Takvi su bili neki novinski naslovi. Znači, to je to, medijska podrška i znači, pravljanje živog zida i nedozvoljavanje mašinama da priđu. Ono što je jako bitno da se zna, to je gde obično građani greše, kada se policija pojavi na licu mesta, oni ih plaše pa kažu ne možete da ometate radove, sada ćemo da vas uhapsimo ili tako nešto. Bilo je takvih najava i prema nama između redova, dakle ne tako direktno. Znači, ono što smo znali jeste da ne može niko bez naloga suda da vas na bilo koji način, znači izvođač radova mora da zatraži asistenciju policije da bi morao da vrši radove, to je duga procedura, to se ne donosi preko noći, tako da je policija tu samo u funkciji da sačuva javni red i mir. Mi smo to znali i nismo se pomerili ni milimetar. Radnici budu 2-3 sata kad vide da ne odlazimo, oni gube jer te vreme i sve i kupe se i idu. Pokušali su nekoliko puta, nije im uspelo. Isti je metod. Znači, stanete i blokirate radove. Ne može mašina da prođe, dođe policija, napravi se gužva, zovemo novinare. Sve žive inspekcije su dolazile na lice mesta. Niko nije mogao da nam pomogne, jer je ministarka građevine lično dala dozvolu za svaku antenu u našem naselju. I kako im pokažu rešenje, a oni su pripremili
dobro onako topku papira, tako su svi inspektori samo slegnu ramenima i vrate se nazad. Prosto ne može se protiv države, bar oni nisu u poziciji. Tako da su oni faktički imali svu dokumentaciju, ali ono što nisu imali, to nisu imali legitimitet, jer to se krilo. To se krilo od kupaca očito. Kada su uzeli sve naše pare koje su trebali da uzmu, kada smo kompletno isplatili stanove, onda su rešili to ispod žita, što mi kažemo po znacima navoda, da sprovode, odnosno ono što mi nismo znali. E sad, koji je naš pritisak bio? S jedne strane medijski, a s druge strane, pazite, Telekom je u našem naselju imao totalnu infrastrukturu sa optičkim kablovima, to je bio veliki projekat. U ono vreme, 2012. osim, koliko se ja sećam, na Senjaku tamo onih nekih diplomatskih stanova, ne znam da li neko u Beogradu ima optički kabel do stana. Mislim, Telekom je tu ugradio ogromnu tehnologiju u to naše naselje i mi smo krenuli sa velikom akcijom. Samo smo je najavili, naravno nismo je pokrenuli, raskida ugovora sa Telekomom, da im obesmislimo sva njihova ulaganja u naše naselje, jer oni rade nešto protiv naših interesa. I to je bilo jako ozbiljno. Mi smo pokrenuli temu na forumu, to može svako videti kad izađe na forum, gde su ljudi vrlo revoltirano govorili da ih neće videti nikada više u životu, Telekom ih ne zanima. Tako da pod tim pritiskom 2017. ja mislim da je Telekom doneo odluku da, tako je 2017. neka jesen otprilike, da tu neće biti antenskih stubova, a mi smo, i oni su to, tu, te rupe, to je bilo ruglo, oni su to lepo vratili u prvobitno stanje, a mi smo tu zasadili tri platana kao simbol tih naših antena, jel te, koji treba da i čuvaju tu padinu, da ne bude nekog odrona, a istovremeno i da nas podsjećaju na uspeh te naše borbe, tako evo do dan danas ti platani polako rastu, razvijaju se i na neki način su simbol te naše borbe. E sada, pazite, treći problem, ako imate snage da me slušate, ali vi ne možete da zamislite, vi se suočavate sa sve većim i većim aždajama koje oko vas idu. Pazite, dolaze ljudi koji vam u centralnom delu naselja gde treba da bude dom zdravlja stavljaju nekakav šator improvizovani i koji kreću da kopaju neke temelje. I vi odete da pitate šta je, gradi se crkva. Mislim, pazite, ljudi kažu, pa čekajte, nije bilo crkve u projektu. Crkva Brvnara. Sa pratećim, pazite, u tom betonu, to je novo naselje, crkva Brvnara, donacija, izvesno kasnije smo saznali, Mićka iz Kosjerića koji radi u Rusiji. Znači čoveka, znači to je Srbija danas, pazite, donacija crkve Brvnare, pazite, koja će biti tako, kako kažu iz naše patrijaršije, jedno osveženje u tom betonu, jel te, koja izgleda kao neka ruska crkva tamo u nekoj u Sibiru, u Sumi nekoj, jel te, a stvarno je od sibirskog drveta zamišljena da bude, ali tu postoji još jedan mali detalj, znate, i parohijski dom sa kotlarnicom, znači oni ne žele da se priključe na centralni sistem grejanja, koji je znači jedan od najsavremenijih tada bio u Srbiji po potrošnji i tako dalje, dakle, oni čak ni to ne žele, će da budu nezavisni, ne žele da zavise od države, niti da plaćaju bilo šta, znači svoju kotlarnicu u sred naselja, znači da zagađuju, da naprave veliku stambenu zgradu, tu je zvonik sa palionicom sveća, dakle, kompletno ono što je potrebno crkvi. Naravno, građani su na isti način kao i ranije reagovali, tu je bila ogromna podeljenost. Ogromna, jer pazite, pitanje vere je tu aktuelno. Ne možete vi sada u startu da očekujete da će svako da se snađe u toj situaciji. Neki su se javno ograđivali da su za, jer to je moja vera, Bože moj, drugi su se ograđivali kao protiv, oni malo pronicljivi i tako dalje, ali u svakom slučaju nekoliko desetine ljudi je došlo na teren, zaustavilo radove, sve je stalo i mi smo krenuli čuveni protest, da spremamo i štampali plakate, samo što ih nismo zalepili, ispred Vlade Republike Srbije. Kada, naravno, opet uveče stiže telefonski poziv da je formirana radna grupa za naše naselje, koju je tada predvodio Goran Vesić, koji je bio u to vreme zapravo imao funkciju gradonačelnika. To je onaj prelazni period kad se još nije konstituisala ona vlast na čelu sa Sinišom Malim, nego je bio onaj, ako se sećate, nije ni bitno, taj prelazni period, koji su činili svi najviši funkcioneri koji imaju veze sa našim naseljem. I direktor građevinske, i zamenik ministra građevine, pomoćnica zapravo, i tako dalje, da ih ne nabrajamo, pa sve do našeg predsednika opštine. I šta je tada, šta smo saznali? Prvo i osnovno, saznali smo da za izgradnju te crkve ne postoji nijedan jedini papir. Ne postoji dozvola. Ništa. Apsolutno nula.
Drugim rečima, neko se vozio autom kroz naše naselje, sa nekim iz Patrijaršije rekao, evo, gledaj, biraj. Nećemo imenovati, pretpostavljamo, 99% ko je to, jer je dobio razno razne tamo medalje od SPC-a, ali hajde da budemo korektni, nemamo dokaze. Ali su se tako vozili i neko je rekao, meni se sviđa ovo mesto u centru naselja, najaktuelnije mesto gde može biti neki sadržaj. Oni su celu parcelu gde treba da bude dom zdravlja po projektu uzurpirali i tu su rešili, eto, da naprave jedan takav sadržaj. Nažalost, opet su nas pocenili. Smatrali su da će to da prođe. Eto, posvađaće se, kao što smo imali sa tim autobusom jedan ovako nemio događaj. Možemo, a i ne moramo da pričamo. Ne možemo sve prosto. Ali šta je poenta cele priče? Dakle, poenta je da tako funkcioniše država. 2013. je tako bilo. Dakle, vi vidite šta vam se dopada. To je javno zemljište i neko vam kaže gradi crkvu. Bez jednog, pazite, kako može nešto bude crkveno što je državno? To prosto ne ide jedno s drugim. Naravno, sve je obustavljeno i mi smo tada dogovorili da ćemo organizovati referendum na nivou naselja i da će na tom referendumu građani da kažu šta misle. I to je dobro. Pa Bože moj, ako građani kažu hoćemo crkvu, gde ćete veći legitimitet da je napravite? Ako oni kažu da neće, nema govora o toga. O tome. Tako da je ta priča zatvorena. Ali smo opet tu radnu grupu iskoristili i sve ove sastanke i sve ovo što smo se borili, iskoristili za boljitak našeg naselja u tom smislu da smo uvek pored toga nešto još dobili. Ili se poboljšalo čišćenje naselja, ili je neka komunalna služba revnosnije radila svoj posao, ili smo dobili direktan, o tome ćemo isto kasnije pričati, kontakt sa nekim od direktora tih služba koje su merodavne za naše naselje. Tako da smo uvek prosto išli stepenik po stepenik u tim svojim aktivnostima i smatrali smo da je taj problem rešen, ali referenduma nije bilo. Godine su prolazile, to je bila 2013. godina o kojoj govorim, da bi ove godine po dobro oprobanom sistemu ugledali mašine na terenu kako kopaju temelje. Sad smo znali šta je. Oni su umeđu vremenu, pazite šta država radi. Umesto da kazne one koji su radili divlju gradnju, jer oni su stvarno kopali, znači oni su, bilo je gradova, umesto da ih kazni, da vidimo o čemu se tu radi, oni obrnuto, sve su uradili da bi pravno obezbedili mogućnost da se ta pumpa izgradi. Pazite, mi smo zato znali u principu, znali smo i kad je bio projekat na uvid javnosti, ali mi smo davali sve što je do nas da se to stopira. Naravno, nismo bili naivni, znali smo da će sve da odbiju. A što bi nam prihvatili? Znate, vi kažete da se ne uklapa u arhitektonsko rešenje naselja i svi znamo da se ne uklapa. I ako smo laikci za arhitekturu, ali oni kažu da je to neosnovana zamerka. Primera radi. Ili ta kotlarnica i tako dalje. Znači, nismo očekivali da ćemo na taj način, legalnim putevima, uspeti bilo šta da uradimo, nažalost. I naravno, stara, dobro opromana priča jeste da smo počeli, kao i za pumpu. Znači, to nam je bila ideja. Prvo, skupove na samom terenu smo organizovali da bismo u jednom trenutku stali ispred mašina i na kraju zaustavili radove. I sada, umjesto Srpska pravoslavna crkva da napravi neki kompromis, jer mi smo od početka zapravo to i tražili. Mislim, mnogo od toga je bilo, ne mogu sve da ispričam, a žao mi je da ne kažem ono što smo radili, umjesto da mi od njih od aprila smo tražili dijalog, da sednemo sa njima, da se dogovorimo šta ćemo da radimo. Pazite, sad od čelnika crkve imate kontraefekat. Oni su gordi, znate. Oni neće sa nama da pričaju. Oni smatruju da nemaju šta s nama da pričaju. Ma kakvi tamo stanari naselja Stepani? Prosto tako u našoj državi funkcioniše. Ljudi nisu obavešteni. Ne znaju s kim imaju posla. I nažalost to im se vratilo strašno, kao jedan strašan bumerang, nažalost kažem, a mogli smo sve mnogo jednostavnije da rešimo. Tako da smo mi zapravo, kad smo zaustavili radove, šta je uradila Patrijaršija? Oni su, pazite, sad je to sumanuto, mislim, nama kao Bog da pomaže, ne znam što da kažem. Oni su ogradili i susednu parcelu, pazite sada, znači, usložnili problem i doveli privatno obezbeđenje koje je stavilo tu kapiju na ulazu i koje nam je onemogućavalo da se krećemo, znači pravo kretanja nam ograničavalo da se krećemo po toj parceli, koja uopšte nije pravno u vlasništvu crkve. Da li razumete? Znači, umjesto da se povuku ili da nađu izlaz, oni su ga još više zakomplikovali, dajući nam dodatno oružje i dodatne argumente u ruke da bismo mogli da se borimo. I naravno da smo to jedva dočekali, i naravno da su mediji skočili, i da su tu bile, uveli smo noćne straže, nismo želili da dozvolimo da mašine tokom noći uđu, dakle, to je tokom ovog proteklog leta bilo jedno veliko druženje u našem naselju, čak i BBC pisao nama, posećivao te naše noćne straže, družili smo se u 4 ujutru, 3, pa smo i na neki drugi način se obezbedili, ne bih baš sve da otkrivam, a da oni to znaju. Tako da smo zapravo ostvarili mogućnost da 24 sata dnevno
aktivni stanari našeg naselja imaju uvid šta se događa na toj parceli. Kako? Ma ne znam, ali možemo. Tako, nije dron, da, ali prosto imamo kontrolu šta se događa. Ptica kad proleti, znaćemo da je proletela. Zašto sve ovo govorim? Zato što vi zapravo, ovo samo pokazuje koliko zapravo, ne samo vlast, nego i ljudi koji su bliski vlasti nemaju tu svest potrebe komunikacije sa građanima. Zašto je ovo ružno? Zato što smo doveli u javnosti i pokazali jednu stvarnu sliku koja je unutar naše crkve. Znate, to više nije pitanje vere. To je bilo jako, jako, znaju kolege iz Zagreba, malo pa smo i pričali, to je jedna izuzetno suptilna borba. Prvo, vi ne možete da se borite protiv vere, na što bi to ličilo. Vi možete samo da se borite protiv odluka Stojadina Pavlovića, upravnika Patrijaršijske upravne kancelarije. Znači, lica sa imenom i prezimenom i odluka koje su bazirane na nekoj dokumentaciji. Ne možemo i da pričamo o veri i tako dalje. I jedino na taj način smo mogli da imamo podršku ljudi. U protivnom, sve bi nam se to rasulo i podelili bismo se na što su oni išli sve vreme. Oni su smatrali da tu nemamo šanse protiv crkve. Čak su nekim svojim javnim nastupima pomalo i likovali. I rekli su da se crkve grade na ne znam koliko stotina godina i da tu je to sve smešno i da je to i tako dalje. Ali koji je produkt svega ovoga? Da je izgradnja zaustavljena. Da to nije išlo tako lako. Plašili su nas i privatnim obezbeđenjem, morali su na kraju da ga povuku. Morali su da skinu ogradu sa tog placa koji su ogradili bespravno. Ostalo je samo ono što su tamo radili, odnosno što su počeli, pokušali. Ni temelje nisu stavili. E sada, kako treba? E sada, pazite ovako, oni su to ogradili, zaključili i tako dalje, taj problem nije rešen. Mi pokušavamo da ga rešimo pomoću kompromisa. Jer mi smo svesni takođe da je tema i priča veoma škakljiva. Ali šta znači kompromis? Ono što se stalno govori, da nema pobednika. Kako ćemo to izvesti, ne znam, ali je potrebno da ih privolimo da dođu za pregovarački sto. I tu smo pokušali da sve svoje kontakte pokrenemo da bismo na neki način privoleli predstavnike crkve, odnosno njihove upravnike. To oni su ljudi tamo koji imaju svoje kancelarije, svoje službe i tako dalje. Ne rade oni neke, ne znam kakve, mistične stvari tamo. To su ovozemaljske sasvim stvari sa papirologijom, sa dokumentacijom. Dakle, upravo te ljude da privolimo da jednostavno... Pazite, iako se napravi crkva, šta će nekome crkva koja je na silu izgrađena? Oni to dobro znaju. Oni su pokušali šta je njima, u stvari, mi smo sve vreme bili jedan pozitivan faktor. Mi smo govorili, sedite za sto, da se dogovorimo kao ljudi, pogledajmo se u oči, širimo dobrotu, ljubav, dogovor. A oni su govorili, mi ćemo vas da tužimo. Ne može nama niko da zabrani da mi gradimo na našoj zemlji. Znači, oni su faktički ispali faktor koji je negativan, a mi smo u javnosti ispali kao neko koji je dobar i ko stalno poziva na potrebu razmene mišljenja, dijaloga, dogovora i tako dalje. Pošto im to nije išlo u prilog, oni su rešili da prave službe na gradilištu. I sad pazite kako je to bilo. Oni su smatrali da ćemo mi tu da pravimo ekscese i da na račun toga nas osude u javnosti. Međutim, dobili su jedan sasvim drugi odgovor. Dobili su kontraodgovor. Mi smo postavili jedan mali šator na kome smo stavili natpis Crveni krst sa oznakom i tu je bilo troje, četvoro naših ljudi s namerom koji su merili puls onima koji su prolazili. Tako da smo samo, šta smo poslali poruku? Jasno, mi smo tu, da znate. Radite svoje službe, niko vas ne dira. To je vaše versko pravo, da se molite, da radite šta hoćete, ali mi smo tu. Tako da su to mediji isto veoma lepo uvideli i protumačili. Naravno, tada je taj čuveni otac Stojadin, upravnik Patrijaršijske kancelarije, jedan vrlo čudan ovako lik, da tako kažem, napravio kardinalnu grešku. Očito videvši da opet ima moralne pobednike pored sebe, on je nas, i mi smo to snimili, što je jako, imamo taj snimak i to smo iskoristili, imenovao da smo gori od Turaka, da smo nevladine organizacije i zaraza koja se sve više širi Srbijom i da prestanemo da davimo crkvu aludirajući na ne davimo Beograd i da smo strani plaćenici. Tu je bilo svašta izrečeno što jednom i kako mi, stanari naselja, koristimo crkvu da bismo tobože podigli revoluciju u Srbiji. Mi to jesmo najavljivali, ali smo najavljivali radikalizaciju protesta. Ali jednostavno, znate, mislim, oni sami sebi prave to, ne mi. Oni su
oni su ti koji drže kormilo. Tako da je napravio taj jednu veliku grešku na toj ovaj službi, jer nije bilo, znate kako, kad uradite nešto drugačije od onoga što vaš neprijatelj očekuje, onda ste napravili pun pogodak. Ako idete onom linijom koju ono očekuje, onda šta radimo? Tako da smo s tim kontra tom akcijom, malo, minijaturnom, nismo htjeli uopšte da bude mnogo ljudi, čak smo se bojali da ne bude mnogo ljudi, da ne bude eksces. Nama je to najmanje odgovaralo u tom trenutku, ispali moralni pobednici i onda smo to naravno šerovali na društvenim mrežama, svi mediji su objavili i što je izvan Srbije, jer prozite, mislim, takva jedna netolerantnost. I neću više da dužim, da vas ne bih ovde zamarao, ovo je sada jedno stanje tišine, jeste. Mi ne diramo ništa, oni s vremena na vreme drže te svoje liturgije i sad ih mi puštamo, naravno, ne želimo ništa da radimo, oni će se sami ugušiti u tome. Oni su poslednji put imali petoro ljudi na službi, znači to polako, tako je, polako pada ta tenzija, mi smo ih pustili, na kraju će se verovatno to i ugasiti, već se nedeljom te službe ne održavaju, tako da smo došli u jednu situaciju gde zaista dijalog mora. Šta će od toga biti, vidjet ćemo, mi ćemo se boriti. Hoću samo još da kažem da smo mnogo uradili za održavanje naselja i za pokretanje ostalih sadržaja. I opet u ono vreme kad smo bili u velikoj svađi sa vlašću, jer oni su nas nazvali da smo tajkuni, mene su optužili kako hoću na tom mestu gde će crkva da se gradi, da pravim školu stranih jezika, kako nas finansira Soroš. Da, kako mi imamo vlastite interese. E sad, pošto ja ne vozim neki luksuzan auto, u pitanju Škoda Felicia, napisali su kako je ta Škoda Felicia službeni auto. Znate, jer nekako se nije uklapalo u to tajkunstvo jedan sasvim onako normalan, prosečan. Znate, tako da je to bilo opravdanje. To je službeni auto, svoj privatni ne vozim, jel? Tako da svašta je tu bilo i bili smo na velikoj ratnoj nozi do prethodnih izbora, kada smo napisali jedno pismo gde smo objavili sve to. Objavili smo na koji način oni tretiraju stanare naselja Stepa Stepanović. Ne možete zamisliti kako su nas nazivali. Izdajnici srpstva, sa onim B umjesto P, znate. Najgore što možete čoveka, govor mržnje, stranački motivisan, znači iz stranačkih nekih pobuda, i mi smo to pred izbore opet objavili. I opet smo posjećali sve naše građane u naselju, kako to, ko izlazi na izbore i kako oni nas doživljavaju. I poslali smo jedno pismo gde tražimo dijalog da se neki dogovori koje smo kroz ove naše prethodne akcije uspeli da pokrenemo, oni su svašta nam obećavali, da se oni obave, tako da smo dobili te čuvene tribine, što mislim da niko nema u Srbiji trenutno, tribine sa svim najznačajnijim čelnicima, hajde da kažemo i u državi i u Beogradu, koji imaju veze s našim naseljem. To su sve direktori, znači to su najviši rukovodioci, nisu zamenici i tako dalje, gde rešavamo probleme. Na ime toga dobili smo izlaz iz našeg naselja koji je bio u projektu, dobili smo čvrsto obećanje, pratit ćemo, da će biti drugi vrtić izgrađen, dobili smo te semafore koji su obećavani pre 5 godina, to su napravili. Neke postupak čišćenja naselja je sad mnogo bolji, znači to se već neka dinamika tu obavlja. Tako da kažem, sad smo postali najbolji prijatelji, znate. Trenutno, znači zovu nas, non stop smo u mogućnosti sa njima da uspostavimo kontakt, čak i sa sekretarima i sa predsjednikom opštine. Za svaki problem koji imamo možemo da se javimo, on će odmah organizovati službe koje bi ga rešile. Tako da kažem, sada smo u jednoj situaciji da vidimo gde se i kako nalazimo, a sve, opet kažem, zahvaljujući tom najobičnijom jednom građanskom delovanju i upornošću pre svega. Jer šta vlast, ono što je, i time bih ja završio konkretno, šta vlast od nas očekuje? Kada postoji građanska akcija, kada postoji spontano udruživanje, oni očekuju da će jednog posle izvesnog vremena to da nestane. Da će da se uguši, da će ljudi kakvi su po prirodi iz svojih sujeta i tako dalje da se posvađaju, da će da se to raspadne i onda vole da obećaju kada im je to njima u interesu, a to je pred izbore, a posle toga da ta obećanja zaborave. E, mi smo tu, kad prođu izbori, da ih dobro podsjetimo, i to baš onako dobro, šta su sve obećali i šta su u obavezi da urade. Eto, toliko od mene. Samo još Zoran da kaže još neke bitne činjenice za sam kraj. Evo, zadržat ću još možda minut, dva. Kao što je Zoki rekao u početku, fokus je bio na forumu. Kako su se neke stvari dešavale, jednostavno taj fokus se pomerao. S jedne strane, znali smo da moramo da mnogo više medijski budemo prisutni. Teško je novinare ubediti da plate forum, ali verujte da sad imamo novinare koji prate našu Facebook stranicu i odatle preuzimaju materijale kako tekstualne, tako i slike.
U početku, da biste, kao što sam rekao, recimo, proverili da li vam je stan sve u redu kad se useljavate, za to je moguće da pročitate forum. Ali ovo što Zoki kaže, ukoliko se pojavi neka mašina, to je sad i, kako bih rekao, tim vladajućim strukturama jasno. Kako vi možete u jednom trenutku, bukvalno u dva minuta, okupiti 100 ljudi? Facebook je više za potrebe spoljne javnosti. Unutrašnja javnost od pre sigurno jedno 3 godine funkcioniše tako što celo naselje je podeljeno na 7 građevinskih parcela. Svaka građevinska parcela ima svoju Viber grupu. To je jedna stvar. Druga stvar, svaka akcija ima svoju Viber grupu. Zatim smo došli u jedan mali problemčić da jednostavno ograničenja Viber grupe su vam poznata. Nemamo utice na Viber, ali Viber je pustio Viber community. Tu nemate nikakvo ograničenje u broju članova grupe, imate samo ograničenje u broju administratora koji može biti 250. Jedina mana koju za sada nismo mogli u saradnji sa Viberom da otklonimo, šalim se, nemamo kontakt s njima, to je da ne radi na Windows mobilnim platformama telefona. To je jednostavno naša snaga da možemo zainteresovane stanare koji žele da budu aktivni do roku od 2 minuta skupimo u naselju u bilo koje vreme. Eto, to je čisto jedan predlog. Morate menjati kanale komunikacije koji su izuzetno bitni. Druga stvar, postoje ljudi koji su zainteresovani povremeno da se uključe. Verujte, trebate i bombardovati informacijama. Mi smo dolazili dotle da jednostavno ako nas neki organ odbije zbog neke formalne greške koju po njihovom mišljenju udruženje napravilo u dopisu, mi tom organu odgovaramo tako što na Viber grupi pošaljemo Word file i proizvodni broj zainteresovanih stanara u svoje lično ime pošalju u instituciji. Znači ono upravo što smo čuli. Stigne i po 100-200 zahteva identičnih. Evo, to je o našem udruženju. Moram da kažem da nam je bila izuzetna čast. Zahvaljujem se organizatoru, a i vama na strpljenju i slušanju našim akcijama. Hvala vam još jednom. Da li ima nekih pitanja? Pa ovako. Odmah, evo ja ću se odgovoriti. Što se toga tiče, to je deo koji ostaje na samim stanarima koji uređuju, bez obzira da li su na nivou ulaza ili na nivou zgrade. Skupštine stanara više jednostavno ne postoje. Mora se oformiti stambena zajednica. Ja mislim da ni jedna zgrada u našem naselju ne postoji da nema stambenu zajednicu, samo je poenta da li je upravnik izabran iz kruga stanara ili angažovan neko od firmi, pa čak i recimo firma koja u samom naselju se bavi tehničkim održavanjem zgrade. Jer naše zgrade su malo specifične, imaju garaže, imaju sprinklere, imaju agregat, imaju garaže, vrata, dosta toga. I znači, jednostavno, primjer radi, u Beogradu postoji infostan koji jednostavno vi plaćate da bi vas možda stepenište očistio jedan put nedeljno, sijalice naravno da ne menja i to je sve što radi. Liftove može da servisira. Jednostavno, infostan ne može zahtevima stambenih zajednica u našem naselju da odgovori ili nemaju jednostavno ni sklopljene ugovore sa podizvođačima koji bi mogli tehnički da vrše preglede, recimo vatrogasna PP creva, ne znam, vatrogasni aparate i tako dalje. A što se tiče one druge strane, da, tačno, mi imamo memorandove potpisane sa skupštinama stanara, nepostojećim sad pravnim subjektima, ali verujte, niko više nema
nema smelosti da nas pita da li ste potpisivali sa stambenom zajednicom. A, mislim, tretiraju nas kao poluludake jer su, znaju da smo spremni na različite stvari. Eto, to bi bio jednostavan odgovor. Molim. To što se tiče potpisivanja memoranduma sa skupštinom stanara, odnosno gašenjem skupština stanara, formirane su te stambene zajednice, ili kako ih već zove, stambene zajednice po ovom novom zakonu o stanovanju. U principu, to je nešto što ne treba nikog da brine. Stambene zajednice su pravni naslednici kućnih saveta, odnosno skupština stanara, kako se zvale. Tako da su ti memorandumi koji su potpisani apsolutno legitimni i dokumenti koji su suštinski ispravni. Način na koji se... na koji radite je apsolutno ispravan. Otprilike smo i mi tako krenuli sa nekih 400 skupština stanara. Tako da su to su koraci, ta masovnost daje legitimitet celoj priči i to je jedino oružje kojim možemo da stanemo na put nekim nepravilnim odlukama, odnosno da rešimo neke svoje probleme. Vrlo ću kratko. Vidite, zahvaljujući ovom našem delovanju, mi u našem naselju imamo opštinski odbor vladajuće stranke. Međutim, na tom ogromnom prostoru našeg naselja oni su apsolutno nevidljivi. Znači, upravo to što sada govorimo, toliko naše delovanje u interesima naših ljudi, i dobro je što sve češće koristim izraz građani umesto stanari. Tako smo nekad počeli, stanari, komšije, sve češće govorimo građani, jer tako se na neki način i osjećamo, već to tako postaje. Znači, naši građani su kod nas prosto uočili nekoga ko se bavi i njihovim interesima. A ovi sa ove druge strane su nevidljivi, jer jednostavno su uvek pravili neku opstrukciju povodom onih naših akcija. I sad je posledica toga da mi nemamo ni posle 6 godina od useljenja prvih stanova mesnu zajednicu. A kako je možemo imati? Ko će biti tu? Zar mi da budemo? Pa mi nismo poslušnici. A kako oni da budu kada nemaju podršku građana na tom delu Beograda? Tako da je situacija nepovoljna i za nas i za njih. Mislim, prosto sam na tragu ove priče pokušao i ovo da provučem kao jednu ovako čudnu realnost koju trenutno imamo. Tribine održavamo u prostorijama opštine. U sali gde su sastanci skupštine opštine i predsednik opštine ih organizuje formalno, poziva sve one koji su merodavni za naše probleme. I na izvesno vreme, do sad smo 3 imali, pravimo presek šta je umeđu vremenu urađeno. Rešili smo da budemo prijatelji. Evo, ja bih još nešto, samo što se tiče ovih dilemi između stanara i građana. Mi isto u svom imenu imamo tu reč stanari, s tim što, s obzirom na to da je cela ta priča krenula iz, kao što rekao malo prije, iz te zone kolektivnog stanovanja, tako da smo te građane mogli da nazovemo stanarima. Međutim, tu se priča ne završava, jer se problemi javljaju i kod onih koji ne žive u zonama kolektivnog stanovanja. Njima je daleko teže da se organizuju, ali u principu ovo pravi put. Ono što sam hteo da napomenem, kod nas postoji tendencija tog nekog političkog elitizma, gde sebi neke određene interesne grupe daju autolegitimitet da se bave politikom i sprovode svoje ideje, odnosno interese, tim putem. Baš zbog toga su i nevidljivi, jer se kreću po kuloarima i po tim nekim, u tim kontrolisanim sredinama. Isto tako imamo jako veliki deo tog NGO sektora, takozvanog salonskog NGO sektora, koji se isto tako kreće u tim zatvorenim sredinama i njihov rad je u principu nedelotvoran, znači izuzev što postoje, efekti njihovog rada ne postoje.
Zbog toga treba da se ljudi nekako, kako da kažem, jednostavno ne treba da budu tako latentno, da se bave tim latentnim političkim elitizmom i da uzurpiraju tu reč samo za sebe. To važi i za političke partije i za nevladine organizacije koje na taj način rade. Znači, samo široki front, veliki broj ljudi, učešće svih ljudi i to je jedino rešenje. Redu, ako nemam više niko da se javlja za reč, zahvaljujem se Zorani. Na ice, Zoranima. Hvala, zahvaljujem se na iscrpnoj prezentaciji. Ponovo pravimo pauzu nekih 10-15 minuta i onda ćemo čuti nešto više o inicijativama Ne damo livadicu i Sačuvajmo limane od betona, ob inicijative iz Novog Sada.